Sada više niko ne može da kaže da sam udata. Dalila otkrila da nije srećna nakon potpisanih papira. U toku je emisija Pitanja gledalaca, a voditeljka Ivana Šopić pročitala je sledeće pitanje Dalili Dragojević. Zar sad kad si našla ljubav svog života, ne treba da se opustiš i doživiš svoju sreću, glasilo je pitanje. Nisam srećna, jako mi je teško preći preko stvari koje su mi izrečene. Dok ne budem videla da se iskreno pokajao za reči koje je izgovorio, nećemo imati neki odnos. Povređena sam skroz na skorz, jednostavno sam demolirana. Možda ne izgledam tako i izgledam jako ovim ljudima ovde, u stvari sam slaba. Ne postoji ponos kod mene, ja sam svoj ponos izgubila. Danas sam i Markom u svađi sa Viki rekla da ne psuje roditelje, rekla je Dalila, pa je nastavila, ne bih bila iskrena kad bih mu sada rekla da mu prihvatam izvinjenje, ali sam videla da se iskreno pokajao, ali eto tako je. Niko više ne može da kaže da sam udata žena koja čini preljubu, nemam muža, razvedena sam, ali se nadam da će se Filip promeniti u tom nekom smislu. Ne podržavam ni ono sa Sandrom, ali kad budem kod njega videla iskreno pokajanje, ja sam spremna da pređem preko nekih stvari, nastavila je Dalila. Nemam komentara, rekao je car. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.